Imamo 18 zlatnih, 15 srebrnih i 12 bronzanih medalja. Sveukupni plasman karate klubom Saši mi smo na prvom mestu po broju osvojenih zlatnih medalja, ali pošto smo organizatori, onda su to znači, sledeći klub koji je dobio, mislim, posle nas po broju osvojenih zlatnih medalja, bilo je karate klub Zatojiče Minićevo, a na drugom mestu je karate klub Bushido Leskovac. Tako da smo to, znači to je bilo u našoj režiji, mi smo to organizovali. Klubovi koji su učestvovali na ovom turniru, Bushido Leskovac, karate klub Zatojiče Minićevo, karate klub Grljan Zaječar, karate klub Mladinac Kimit Bela Palanka, karate klub Unsu Leskovac, karate klub Derven iz Svrljiga Svrljig, karate klub Pusta Reka, karate klub Blace, karate klub Pukovac, karate klub Sensi Leskovac, karate klub Čačak, karate klub Lavlje Srce Zaječar, karate klub Musaši Knjavska organizator, karate klub Boljevac, karate klub Ozren Sokotop Sokobanja, karate klub Šampion Pirot i često je Hido klub, znači je Hido klub Knjaževac, pošto imali jednu prezentaciju kao borilačke veštine, ali je bilo u takmičarski deo. Tako da su oni uzeli prvo mesto na turniru kao prezentaciju, pošto oni tako nemaju takmičenje i onda smo ih mi lepo ugostili. Inače je na turniru bio i predsednik Fudokan Saveza Srbije, pošto ćemo vjerojatno da uđemo u Fudokan Federaciju od kad je se promijenilo, znači, dosta toga u sportu, pa ćemo sada hvatati neke druge tokove. U klubu imamo 80 takmičara. Inače, klub, znači, ne postoji jači klub na regionu od Niša pa do Kladova. Tako da, dosta deci imamo i kad imate dosta deci u klubu, možete praviti dobru selekciju. A selekcija je, znači, ekstra. Da god odemo na nekom turniru, bilo gde sa strane, znači, tu smo uvijek sa maksimalnom brojem medalja. I uglavnom smo na svim turnirima kao najtrofejniji klub po broju svojih zlatnih medalja.